tražim. Molim. Alo. Molim. Alo, me čuješ? Čujem, ko je? Tebe bre kažem, ja sam ono koji se udario na parkingu, ma ne mene, nego moj auto. Zapisala sam ti broj registarske tablice i da znaš da ne možeš nikako da mi pobegneš. Pa ja ne vozim kola večeras. Misliš si da možeš, jel? A, da me udariš i da pobegneš. Ne vozim ja kola večeras. E pa ne može. Kola. Služi pogrešila sad. Si Lucko, pogrešila si broj. Biraj, ili ćeš odmah da dođeš ovdje da mi doneseš pare za popravku, ili ću ja da ti dođem sa policijom, pa ćeš tek onda da odgovaraš. Ne, bre, ne glupiraj se bre, budalo jedna, šta pričaš? Imaš rok od jednog sata. Bezi bre. Ma slušaj bre ti mene, ti normalan čoveče. Mezi bre budalo, ajde ovo. Lepo te bre pitam, jesi ti normalan? Bre, bolesna, šta ti je bre, pogrešila si broj, e, alo. Lepo te bre pitam, jesi ti normalan? Alo. Ti normalan čoveče. Telefon bre, alo. Šta ti pa neću bre da se nerviram, hoću da si se stvorio ovdje tačka. Alo bre, bo, ti si bolestna, idi se liječi. Ma slušaj bre ti mene, ti normalan čoveče. Znaš ti ti gde sam ja čoveče, kakav bre udes, ja sam bre nisam tu. Imaš rok od jednog sata. Ne, ne, za 5 minuta sam tu, samo ti kaže gdje dođeš. Biraj, ićeš odmah da dođeš ovdje da mi doneseš pare za popravku, ili ću ja da ti dođem sa policijom, pa ćeš tek onda da odgovaraš. Sad ću da zovnem ja da te nađu. Ma slušaj bre ti mene, ti normalan čoveče. Te jebe košarko jedna, ko te je postavio da me zoveš, jebe te usta, džubre jedna. Lepo te bre pitaj, jesi ti normalan? Ko te postavio da me zove bre, pozdravi tu malu i neću... Ti normalan čoveče. Maš! Aj zdravo.